Olivera, evo ko što smo sami pričali sad pre nego što odnosno mi smo pričali dok smo već dolazili ovde, a i mi sad nakon što je ceo skup završen, šta je razlog zapravo što su ljudi ovoliko neinformisani kada je Kronova bolest u pitanju, a poslije ćemo da navedemo i razlike vezano za ovaj nastavak. Pa, znate kako ja mislim da to polazi od onoga što svi misle, imate problema s varenjem, malo rešite iskreno, to su ta neka nervozna creva, to je malo stres i to se sve rešava. Mislim da nekako ljudi probleme sa stomakom doživljavaju ozbiljno i mislim da zapravo odatle polaze i sve te, da kažem, mitovi koji vladaju društvu o ovim bolestima. Sad, na primjer, kad bismo napravili razliku između kolitisa i Kronove bolesti, šta su to glavne karakteristike? Jer ja, koliko znam, spada u istu grupu bolesti, ali šta ih zapravo deli? E pa ovako, Kronova bolest, najprostije rečeno da ljudi mogu da razumeju, može da se desi u bilo kom delu digestivnog trakta. Znači, od usta do anusa, tanko crevo, želudac, sve, ulcerozni kolitis je lokalizovan samo na debelo crevo. To su, da kažem, onako bitne razlike. Samim tim to povlači i, da kažem, neke malo drugačije simptome. Recimo, kod ulceroznog kolitisa dominantan simptom su dijareje, krvarenje u stolici. Kad kažem dijareje, sad to ljudima verovatno, pa kao svi smo imali stomačni virus, ali to su bukvalno bude po 10-15 stolica dnevno. To su zaista velike tegobe. Kronova bolest može da bude povraćanje, grčevi, bolovi, smanjena apsorpcija hranjivih materija zbog toga što je, da kažem, crevo bolesno i želudac. Tako da sve u svemu postoje razlike, ali da, ono što, da kažem, povezuje te bolesti, to je to zapaljenje u digestivnom traktu. E sad, koja je razlika, odnosno kako se, da li se isto zapravo simptomi manifestuju kod dece i kod odraslih i šta se dešava, ajde da spoje, možda tako najbolje pitanje uz pitanje, ako se na vreme ne prepozna zapravo sa čim se mi susrećemo? Da, pa znate kako, postoji veliki problem baš u toj dijagnostici, ljudi se prvo naravno jave lekaru opšte prakse sa tegobama, vrlo često lekari opšte prakse pripisuju simptome stomačnim virusima, ako je recimo krvarenje u stolici, kažu da su to možda neki šuljevi, hemoroidi i tome slično. I onda pacijent prosto luta, ne može da nađe odgovor na pitanje, njemu je sve gore i gore i onda se ta dijagnoza, da kažem, odlaže u nedogled, što je veliki problem. Druga stvar koja je problem jeste što ljudi osjećaju sramotu zbog simptoma, ne žele o tome da govore, ignorišu to i onda se jako kasno jave lekaru. A kao što sam mogla da čujete od naših stručnjaka, znači ta rana dijagnoze je baš ključ, jer na taj način mi ranim lečenjem sprečavamo sve one potencijalne komplikacije, hirurgiju, ono što može da usledi ako se bolest zakomplikuje. Šta zapravo radi hirurgija? Šta hirurgija sklanja kada već, što se kaže, dođe do neke faze kad je ovo? Pa sad ovako, pošto sam ja inače pacijent i aktivista u udruženju, nisam lekar, ali ovako nekako prosto da objasnimo ljudima. Ako imate ulcerozni kolitis i lekovi ne pomažu, hirurgija podrazumeva uklanjanje debelog creva, ugradnja stoma ili kese. Ako imate Kronovu bolest, onda se, da kažem, crevo skraćuje deo po deo. Znači, deo creva koji je previše oboleo i, da kažem, nemamo spasa, to se izvadi i tako u nedogled. Mislim, zaista ta hirurgija, eto kao što je sam doktor Milenković rekao, to je nešto što oni zaista pokušavaju da izbegnu kad god je to moguće, ali prosto u nekim situacijama vi nemate drugi izbor. Ako sam u pravu, vi imate istu situaciju da vam je dijagnostikovana? Jeste, ja imam ulcerozni kolitis, dobila sam dijagnozu sa 25 godina, već neke dve godine se sa tom dijagnozom borim i zaista sam prošla, što se kaže, sito i rešeto u mom lečenju, sada se osjećam dobro, ali dug je put bio dok mi se nije potrefila terapija. Znači, nije samo otkriti bolest, to je samo jedan, da kažem, stepenik, ali posle utvrditi koji su to lekovi, pa da je to neka koktel terapija, više lekova, da li je to neko regulisanje ishrane. I jednostavno, dug je put bio dok sam došla, da kažem, do neke mirne faze bolesti. Sad se neko napravi pametan i kaže, pa kad vas vidi ovako, on bi rekao kao, pa kako se to manifestuje, kao ja, su meni super izgledate kao vitka žena, šta? Ja, postoje neki simptomi po kojima čovjek možda kaže, je, možda to je to. Znate kako, ja kada sam dobra, a to mislim da većina pacijenata će se sa mnom složiti, mi zaista izgledamo potpuno zdravo. Ja kada sam bila jako loša, bila sam u bolnici, pa niko nije ni mogao da me vidi tad. Ali često znam da bude posljedica teška anemija, dakle malokrvnost, bled izgled. To je nešto što prosto vi kada vidite osobu, pa čak i kada je ona u aktivnoj fazi bolesti, vi ne možete da zaključite šta je njoj, šta je problem. Ali to je sve unutra, znači vi ste umorni, iscrpljeni, ne možete da jedete, povraćate, imate visoku temperaturu. I ljudi se u tim stanjima često, naravno, povlače u kuću, kućno je lečenje, a ako su neke komplikacije, odlaze se u bolnicu. Tako da zapravo u tim situacijama, kada je nama jako loše, nas ljudi ne vide, ili tako, mi se lečimo. Ali
ja imam dijagnozu, to je hronično stanje, to je doživotno, čak i kada sam dobro, ja i dalje tu dijagnozu imam, ja dalje koristim lekove svakodnevno. Jednostavno, nama je jako značajno da ljudi što više čuju za ove bolesti i da ljudi koji su od ovih bolesti obolali na radnom mestu, u školi, na fakultetu, osjećaju se slobodno da prijave kad je nije dobro, da mogu da odu kući, da uzmu potrebno bolovanje. Da imate situacije da se ljudi plaše da priznaju da su bolesti, plaše se otkaza, osude okoline. To mi je između ostalog bilo sljedeće pitanje, malo pre bilo reči unutra i o tome. Šta je razlog što ljudi imaju, zašto imaju strah da izađu i da kažu, e, čekajte, to je to, kad imamo, na primjer, ovamo pacijente sa raznim oblicima karcinoma koji dođu i otvoreno govore o svojoj bolesti. Ajde, kao u tinejdžerskom dobu mogu da razumijem da neko ima, ali ovo je nešto o čemu stvarno treba mnogo više da se priča da bi ljudi imali svest o tome kakva je ova zapravo. Ja mislim da se pacijenti, prvo ja mislim da osjećaju sramotu, znate, mislim, ulcerozne kolitice, kronalna bolest, simptomi su prosto kakvi jesu, vezani su za probavu, za digestivni trakt. Mi generalno o tome ne volimo da pričamo, o probavi uopšte, a kamoli kada nešto nije dobro. Druga stvar, mislim da se kod javnosti stvara slika o tome da ljudi koji ove bolesti imaju su u neki način nesposobni ili za rad ili za neke socijalne aktivnosti i mislim da se na te onda pacijente lupi etiketa. A ljudi kada su dobro i kada je bolest u mirnoj fazi, mi zaista možemo da se bavimo sportom, ljudi se bave planinarenjem, trče maraton, rade se potpuno normalno, ali prosto tada kada nastupi pogoršanje, kada se bolest aktivira, potrebno nam je bolovanje, potrebno je vreme za odmor, da možemo da ozdravimo i da bismo ponovo postali aktivan član društva. Ono što mi je bilo nekako najtužnije sa današnjeg skupa i što mi je nekako najviše ostalo u glavi, pored svega, svih bitnih stvari, a stvarno je zapravo sve bilo bitno, je ova situacija vezana za lekove. Zašto mi kaskamo sa novim terapijama, evo što se kaže, da mi objasnite onako... Pa znate kako, najprostije rečeno... Ne zavisi sve to od udruženja, a ne zavisi ni od lekara. Tu je Ministarstvo zdravlja, Republički zavod za zdravstveno osiguranje. Da biste vi jedan lek uveli u zemlju, to su gomile nekih pravnih procedura, testiranje i tome slično. Mi imamo neke, da kažem, savremene terapije, to su te biološke terapije, ali kao što je doktorka napomenula, te terapije nisu dostupne deci, jer prosto i dalje nisu urađena adekvatna ispitivanja. Ono što udruženje radi, na neki način mi vršimo pritisak zapravo na Ministarstvo zdravlja i na, da kažem, ljudi koji se time bave, vršimo pritisak da nam se što pre te terapije obezbede. Mi znamo da to košta, te terapije uopšte nisu jeftine, ali jednostavno da bismo išli u korak sa svetom i da bismo našim pacijentima pružili najmoderniju moguću negu, nama su svi ti lekovi potrebni. I zaista je neki cilj u budućnosti da se malo više izvrši pritisak i da se te inovativne terapije dovedu kod nas. I evo za kraj, koliko smo zapravo stigli za ovim pritiskom, na kom smo stepenu sad, jel šta se očekuje, jel ima nekog pomaka? Da, pa znate kako, udruženje postoji od 2010. godine, pokojni osnivač Ljan Đaković je neumorno radio i on je zapravo jedan od razloga zbog koga mi danas imamo i te biološke terapije koje imamo u našoj zemlji, koji se primjenjuju. Definitivno, udruženje će kroz razne inicijative, kroz saradnju sa Ministarstvom zdravlja, kroz saradnju sa komisijama koje se bave zapravo dodelom tih bioloških terapija. Trudit ćemo se jednostavno da prvo i mi pratimo se svih trendova, da čujemo i da vidimo šta je to što se novo izbacuje, da onda to možemo da prezentujemo. E, ovo su novi lekovi, želimo ih kod nas, šta moramo da uradimo da bi se to dogodilo. Tako da definitivno svi ljudi iz udruženja su i pacijenti, znači ovo je sve volonterski rad, mi zaista odvajamo od svog slobodnog vremena da bismo se ovime bavili, ali jako nam je ovo važno i zaista ulažemo nadljudske napore da ovo udruženje ostane živo i nakon smrti njegovog osnivača Ljana Đakovića. Tako da sve u svemu, u narednom periodu zaista nas čeka nas puno, puno posla i zaista bismo cenili podršku i vas medija i šire javnosti u našim, da kažem, idejama i ciljima da omogućimo što bolje lečenje našim pacijentima. Olivera, puno sreće u daljem radu i puno vam hvala. Hvala vam puno što ste ispratili ovaj događaj, što ste došli.